Ja bih htio da vas sve pozdravim, samo što ste došli ovde, i ovo je jedna od prvih naših aktivnosti i očekujem da će svaka naredna biti masovnija. Danas je jedan specifičan dan, sutra su najavili kišu i ovi u selu svi uglavnom žure da skinu kukuruze, tako da će kasniti, doći će još jedan broj tu ljudi. Nama je namera danas da se družimo, da pričamo, da bude jedna opuštena atmosfera i malo ćemo i pevati, malo pričati, malo recitovati. Neki će pesnici svoje pesme recitovati, Anđelka će pesnika koji je, nažalost, odavno preminuo, reći pesmu. I da napravimo jednu lepu atmosferu, jedno lepo druženje. Dragan je rekao šta mi hoćemo da pod ovim lepim krovom, što mi kažemo nastrešnica, a oni ostali tamo kažu trem. A mi kažemo nastrešnica, to je srpska reč. Treba da trudimo se da... Pa iako kažemo nešto nepravilno, mi Mačvani to najbolje znamo. Ovo je neformalno druženje, znači ni nikakva zvanična priroda da se neko takmiči, da neko treba nešto da kaže, pa da bi se ocenilo dalje dobro rekao. Kogod šta kaže, bit će dobro. Znate, ja ću se truditi da u što manje reči kažem, što manje i što više o nekim Mačvanima za koje znamo, a ništa o njima ne znamo. Znate. I ovo večer smo, evo, ovo događaj, ovdje posvetili smo nekim ljudima koji su otišli u raj, a dosta toga su ostavili traga onog pisanog. I ja ću pokušati sad, eto, ukratko da vas upoznam sa nekim vrednostima tih ljudi koji su rođeni na ovim prostorima našim, a između toga imat ćemo ovdje pevačku grupu. Ja ne znam dalje Drina, ja mislim da jeste, jako je suša tamo, kad čujem da trava raste u koritu Drine, ali oni su Drina valovita, bujna i huči, samo što nije došlo do Crne Bare. I imat ćemo tu nekoliko pesnika koji su, hvala Bogu, još živi, mladi, zdravi, lepi, oni će kazati svoje stihove i normalno nijam je zabranjeno da aplaudirate. Odmah vam kažem, ne mislite da smo sad to smislili, pa nismo smislili. Evo ovako da vam, ja sam ovdje odabrao za ovaj početak neke stvari za koje mislim da ljudi malo znaju. Ne znam koliko uopšte nas zna uopšte u Mačvi da je na onom tamo, bili ste na krfu, verovatno je neko bio na krfu od vas ovdje. E pa vidite oni stihovi tamo što su urezani, Drinska divizija je najveće žrtve podnela da se probije Karnačalan, ne znam da vam je to nekad neko rekao. 4864 Srbina je izginulo na Karnačalanu da se probije. Od toga je 3680 iz Drinske divizije i najviše je stradao 6. puk Drinske divizije, to su bili sve Mačvani. Znači, Mačvani su probili put u slobodu sa Solunskog fronta. I na tom spomeniku tamo 1916. godine upisani su stihovi koji vi verovatno svi znate, ono, na hunkama u tuđini, srpsko cveće nikad neće nići, poručite nasoj deci, nikad im nećemo stići. Jeste. Vidite, to je delo jednog Mačvanina. Ja hoću da vi to znate svi i da svu to pričate. Kad odete na krv i bilo s kim u kontaktu, zato što smo mi ljudi, ja evo, uzeo sam nekad sebi za pravo ponekad da kažem da mi Mačvani ovako volimo svoju Mačvu i volimo ovako izme sebe se da družimo se, da, ali nekako nismo skloni kad neko od Mačvana nešto ima neki veliki uspeh, kad ima nešto, nismo baš skloni da to pričamo, kao što su u drugim krajevima. Ja to odgovorno tvrdim zato što sam imao priliku tokom života da vidim svaki kutak Srbije i da vidim te ljude tamo. Vi ne možete da shvatite za prosečan uspeh nekih ljudi kako ti u tim krajevima govore o svom čoveku. Mogu da vam ređati kogod hoćete krajeva, to je tako. Kod nas tu u Mačvi je, malo čas sam sad rekao, svi idete kod zubara da popravljate zube i pitao sam svakog zubara u Mačvi ko je otvorio stomatološki fakultet u Srbiji. Nijedan nije znao da mi odgovori. A pazite, to je Mačvanin radio. Profesor dr. Živorad Graovac koji je rođen u Glušcima. Odemo Glušce, 90% ljudi tamo ne zna ni ko je čovjek uopšte. To ne može da se desi ni slučajno, ni u jednom kraju Srbije, verujte. Ni u jednom kraju.
Nema govora. Evo kao i ovo sad, pošto da se malo vratimo, šta smo hteli večeras da uradimo, Vladimir Stanimirović je rođen 1881. godine, bio je advokat, znači pravnik po zanimanju, i bio je rezervni oficir, učesnik Prvog svjetskog rata, i kad je došlo do toga da se podigne spomenik Drinskoj diviziji na Krfu, oni su raspisali konkurs, Stepa Stepanović je naredio šta se piše konkurs, i tamo su sad vojnici, oficiri, ko zna ko su je pisali stihove, i odabrali su stih Vladimira Stanimirovića, čiji je otac rodom iz Uzveća. Pazite, čovjek je uselio se u Šabac, bio je posljedni trgovac, i školovao se u Beogradu i tako dalje, i postoje advokat, čak je bio posle rata advokat u Beogradu, i u Beogradu je umro. Evo, to je jedan mali deo koji bi voleo da, meni nije zadovoljstvo da samo ja znam. To što ja znam, to malo vredi. Ali ako moji mačvani svi to znaju, ovo što sam ja sad vama ispričao, ja ću biti srećan čovjek i da prenesete drugima, i ako neko bude tamo, a da nije mačvanin, da mu kažete, vidite, ispročitajte stihove, jeste, pa to je jedan mačvanin napisao. Znači. Ja uvek kažem, naš slikar Ivan Vešić, koji je iz Metkovića, ja njega zovem Sremački Zed, zato što je ženio Sremicu, on će kasnije se i obratiti vama. Uvek pričam tamo kad Sremci kad žele nešto da kažu, imam prijatelja jako puno. I kad ne slušajte, u Rusima ima 15 profesora univerziteta koji su rođeni. Vi to nemate u 15 sela. O Miloradu Paniću Surep. Pazite, ja verujem da mnogi Glogovčani ne znaju neke detalje iz njegovog života. Zato što je čovjek živeo u dva različita sistema koja su obuhvatala srpski narod. Rodio se 1912. godine, bio student u Beogradu i živao je u Kraljevini Jugoslavije koja nije podržavala komunističku partiju i komunistički sistem, i to je sasvim normalno, ne treba uopšte da govorimo. Međutim, u tom vremenu Milorad Panić Surep, ne znam da li znate taj podatak, bio je šef kancelarije princa Đorđa Karađorđevića, rođenog brata kralja Aleksandra. On je kao student dobio tu priliku da možda zaradi koji dinar i da bude, šef kabineta, da malo to približimo, jer bio je vrlo vispren, pametan dečko i tako dalje, i on je to radio. Međutim, za vreme Drugog svjetskog rata, neki su ga prokazali da je on član komunističke partije Jugoslavije, što nije bilo tačno, i Gestapo i društvo pritvorili su ga, i princ Karađorđević Đorđe otišao je u Gestapo i svojim autoritetom Milorada Panića Surepa je izvuko iz Banjice, iz logora. I to je bilo za srpski narod veoma korisno. Posle rata, nekoliko godina, Vukov sabor u Tršiću nije održavan. Znate sam da je počeo između dva svjetska rata 1937. godine. Mislim. Tako da je Milorad Panić Surep pokrenuo ponovo Vukov sabor, i ima jedna prespiska između njega i maršala Tita, kad on kaže, Boga mu, Surep, samo vidi tamo da ne bude srbovanja. On kaže njom, pa druže maršale, kako će biti na Srpskom saboru da nema srbovanja, nećemo onda, i onda se nasmeo i tako dalje. Bio je veoma on pametan i vispren čovjek. Vi znate, neko je, zna da je šta je napisao, da to ne ponavljam, mogu da ponovim, nije problem, ali ima nešto što je interesantno. Vi znate da je vreme Prvog svjetskog rata 1941. godine uništena Narodna biblioteka jednog naroda, to je do temelja uništena, je bila tamo negde na Obilićevom vencu, to verovatno znate. Međutim, posle rata Milorad Panić Surep, kao čovjek kome su te nove vlasti pružile priliku, vidjeli da je čovjek od kapaciteta, on je napravio projekat kako da se uradi Narodna biblioteka. I danas u Karađorđevom parku, tamo u Beogradu, videli ste, znate svi, Narodna biblioteka Srbije, ona izgleda takva kakva jeste zahvaljujući Miloradu Paniću Surepu. I mi to da je napravio neki Šumadinac ili Nišlija ili Dragačevac ili ne znam koji iz Banata, Zlatiborac, pazi, to ne mogu živjeti od njih. Pazite, ne mogu živjeti. Zašto ovo govorim? Ne govorim ja da pokažem kako ja znam. Ja hoću da i vi znate i da drugima koji nisu mačvani to pričate. Jer više ćemo vredati. I mi i naša deca. Ako znaju da su ti ljudi iz Mačve. Ja neću da ovi ljudi koji znaju, ja sam napravio knjigu o 400 značajnih mačvana u toj knjizi i podelio sam nekim mojim prijateljima van Mačve.
znate šta su mi rekli, kaže, ne mogu da verujemo da na takvom malom prostoru toliko pametni ljudi ima. Ovo kažem, šta toliko, pa mašani su svi pametni. Kad vi vidite koliko mogu ceo dan ređati neke značajne ljude koji su rodili se u Mačvi, koji su doprinili srpskoj kulturi značajno, a mi to ne znamo zato što ne vodimo računa. Pa evo koliko Crnobaraca zna da je Živojin Jurišić predao na Itonu krajem 19. veka engleskoj deci. A u Mačvi je tad bilo 7% pisanog naroda. Nemojte da kažem 1868. godine da je sam 17 Crnobaraca bilo pismeno od 1300. To je katastrofa. U mom selu bilo 7 pismena. U Badovincima, u veliko selo, bilo 23 pismena. A 2.500 stanovnika. A jedan Crnobarac predaje na Itonu deci botaniku. Mislim, pazi, to je stvarno čudo. Opet se vraća na Milorada Panića Surepa. Njegovom zaslugom, i to u komunističko vreme, pa za vreme komunizma, tamo negde 60. i 70. godina, obnovljeni su najvažniji manastiri srpskog naroda u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ja vam to odgovorno tvrdim, možete da provjerite da god hoćete. To kako su obnovljeni, evo, u posljednje 30 godina tako manastiri nisu obnovljeni. Zahvaljujući Miloradu Paniću Surepu. Meni je vladika pokojni, počinjuši Lavrentije, pričao kako je on je bio mlad, jermonah, bio je u manastiru Krka. I tamo je on dolazio i kaže da nije Milorad Panić dolazio, kaže, mi nikad ovdje bi bilo, sačuvaj Bože, katastrofa. Koliko je pomogao kao ministar kulture i čovjek od značaja u tom dobu. Teo sam samo da osvetlim jedan lik čovjeka koji je odrastao ovdje u Mačvi i koji je, eto, voleo svoju Mačvu. Kad su ga pitali u Beoradu kakvi su Mačvari, on kaže, vole tri stvari na svetu. Slobodu, šalu i trkačke konje. Pazite, to mora da upamtimo svi. Kaže, sloboda, šala i trkačke konje. Zato ja u ovom duhu vam pričam i govorim onom čovjeku, a pročitao sam jedan stih i od sam shvatio da je to Mačva. Vrh polja, zrela žita, prominja mrak. Pazite, pa to nevjerojatno. Nevjerojatno u jednom kratkom obraćanju ili za onu vodenicu, ako hoće neko da pročita, ili ću da pročitavam ja, kako hoćete, za vodenicu. Postoji jedna reka sa gorovitim obalama, ni mala ni velika, i na njoj vodenica stara, poklekao i šekivanju pomeljara. I da me šibaš, ne mogu ti reći, gde je ta vodenica i za koga melje. Ali ako si od iskrena i nemušta kova, prati mi stopu kad pođem po moju vreću snova. Dalje to Drina. Najverovatnije. Šta bi drugo? Vidite, eto, to je jedna od pesama Surepovi koja je to o svom kraju je sve rekao, a ništa nije pomenuo. A mi je to svi zaključujemo. Pa evo da ne bi ja ću nastaviti dalje da pričam o našim pesnicima, ovim koji su, rekao sam, u raju. Bilo bi dobro da malo mene prekinemo da čujemo jednu pesmu uz harmoniku. Prvi čovjek koji je uneo harmoniku u srpsku narodnu pesmu je Bora Janjić iz Stabanovića. I to će vam reći svi, pitajte u Kraljevu, pitajte u Čačku, gdje god hoćete. Ajde pitamo Mačvane. Od 101 ne zna. Zato je ostalo ono pesmo. Pa jeste, vidite, ne pričam ja ovo da pokažem kako sam ja pametan i znam. Pa ne trebam... Što rekao jedan kad vidi se da sam ja pametan. Ne, nije to pre. Stvar je, hoću da to pričate svud, kad vidite na svadbi neko svira harmoniku. Pa ne vidiš, nisi Mačvan i ne zna da sviraš. Da ga malo darneš, razumete? Meni je najgore bilo kad sam jednom malom Ljubinkoviću nekom iz Banovog Polja, moram da ga pomenem, on lepo peva, dečko. Ali svirao ne, onu klavijaturu. I ja smatram da na srpskoj svadbi se lupa po instrumentima, a dere se na mikrofon. To je osnova. I ja pitam njega, reko, ti si iz Ljubinkovića, iz Banovog Polja. Znaš ti ko je bio Milan Bata Timotić? Ne, kaže, nikad nisam čuo. Vidi, njegova majka je iz Ljubinkovića. A Milan Bata Timotić rodio se u Banovom Polju 1908. godine. I bio je tenor Bečke opere. Zamislite jedan iz Banovog Polja, Mačvanin seljak, da bude tenor u Bečkoj operi. Uzmite, ukucajte sad na telefon baš, Milan Bata Timotić, i pustite pesmu Ravno polje. Molim vas, da vidite kakav je to glas. Niko takav glas ovdje nema. Kakav bre Šaban, kakav Cune, kakav Bokrači. Pogledajte da vidite. Čovjek je pevao u 20 filmova američkih.
Gledali ste maratonce koji trče počasni krug, ste gledali to? Yes. Pa ono što preva Viko ima štata u sreci, to preva Mačvanin iz Banovog polja, Milan Bata Timotić. I rekao sam, pričam vam da to vi znate, da pričate drugima. Mačvora ravna, lepa i široka, pričamo samo vremenima koja su prošla. Mi imamo ovde omladinu mačvansku koja je sjajna i ja jedva čekam da nas nadmaši, a hoće. Evo, Slobodanka Ugnjenović je devojka koja je upisala farmaciju u Beogradu, odličan đak, a ona piše pesme, ima objavljene i zbirku. Nije ove pesama, je tako? E, pa evo, molim te, Slobodanka, za ovaj mlad svet ovde i za nas starije, da neku tu jednu pesmu čujemo. I za nas solunce. Za nas solunce, jes. Bravo, bravo, bravo. Sad nisam bila baš spremljena napasom na telefonu. Pa nema veze, nije bitno, nije bitno. Stranac. Suze ne znaju da teku, jer su davno prošle nekim mračnim putem. Samo mojim, tajnim. A tvoje su usne ono što me zove detinjastom svijetu izmišljenih bajki. Jednim hladnim morem, jedna duša, sama, pliva stranim putem nekom boljem mestu, sama duša grca izmišljenom suzom, sama šeta noću zamišljenom cestom. Zašto me ne zoveš kad ne znam da pričam? Jedne noći pesma, druge novo vina. Ceo život ovaj, jedna tužna priča, za koju je moja malodušnost kriva. Još sam srela mnoge, mnogo bolje ljude, koji, čije tamne senke nisu krile lica skrivenog detinjstva. Ne želim ih nikad, želim tvoje tajne, tvoje vlažne oči i sva tvoja bića. Na sastanku sebe sa skrivenim rajem, paklom šetam bosa zamišljenom pravcu i u tami svega što me tebi zove, zamišljeno pružam, neku praznu ljubav, samo meni znanom, zamišljenom stranom. Bravo! Ili ima neko od ovih starijih, će neko nešto kaže još nešto? I da ispričamo prvo Janko Sveđiću nešto, može? Hoćeš da ja kažem i vod? Pa, može? Može, malo prešte spomenuli Janka i evo, Prešu, znate svi, on je bio direktor škole, radio je 35 godina, ali 42 godine bio direktor. Ej, ne, vaj, taj je bio jedan... Molim vas, malo da aplaudirajte to.
kraj. Ima i na ovdje, učku. A kako ti izvučem osme kod vas, majko manjo? Teo sam samo nama starijima i ovim mlađim da kažem kako je Janko nekad opisao Anu Karenjinu Mačvarsku. A to je u stvari bila Anđelija, jedna devojka, možda je bila i crnobarka. On kaže, bila je valainaočita, odrasla, krupna, pa zdrava. Čelo visoko, obrve crne, tanke, pa se sjaje. Oči crne, pa velike, obrazi kao prišt, usne rumene, kad trešnje, kad zarude. Prsa okrugla, pa jedra, lepo vidiš dojke kako opiru o košulju. Da joj saviješ ruke oko vrata, da te pogledaju one oči, da poljubiš one usne i obrve, pa da te taknu ona prsa i da te zapane miris one čiste devojačke duše, pa da umreš. A umela se vladati, što je retko, nema joj mane ni u čemu. I šta dalje kaže? Kaže, u kuću se nije dovodila voljena osoba, već radnik više. Dovodila se buduća majka, a ne ljubavnica. Kako će joj biti u buduće u mladoženjnoj kući, zavisi od nje same. Zato je u vreme svadbe, dok je još u kući, svojih roditelja podučavaju kako će se ponašati u muževljoj kući. Pa kad dođeš u svoju kuću, ti ovako radi. Prvo i prvo gledaj da se ne zameriš svekru i svekrvi. Budi uvek gotova da ih uslužiš, kud oni okom, ti skokom. Oni su ti od jako otac i mati. Devere pazi kao i svekra, sa jetrvama se pazi i slaži, zaovice prizovi, očešlja ih poljubi i prošali se s njima. Dečicu izumiva i očešljaj, uvek se nađu u poslu. Budi svakda vesela, smeši se tako da ti se ne smeši, i kad ti se ne smeši peuši, i ako ti se ne peva. Pa i njega muža, dete moje gledaj, da mu uvek bude obuća čista, da ima čiste rubine, pa kad u narod iziđe, neka reknu alalioj materi. I takva jedna Anđelija devojka, koja je došla u Mačvansku kuću i poslušala majku i ponašala se tako, ovako je završila. Kaže, što li zvone zvona? Ne znam, kaže. Umrla je Anđelija. I pogledajte, nije joj bilo ni krivo ni teško na Boga. Da joj je i bilo moguće da gde nađe, ona bi se opet s njim tukla na smrt i na život. Srdžba njena gorela je u grudima ko vatra, a onda je došao kraj jednom napaćenom životu. Umrla je Anđelija, čestita i plemenita duša, nestala je jedna ženska karizma, ugasila se najsjajnija svetlost u Glogovcu. Zvona sa kule crkvene čisto jaukahu i vetar nosaše njihove tužne zvuke po dugoj i širokoj ravnici Mačvanskoj. Šta je, što li zvone zvona? Umrla je Anđelija. Ej, nije umrla, nego se rodila. Da. To je Janko pisao jednu devojku. Evo, kad smo već kod Janka, treba da progovorimo koju reč o njegovom unuku, Janku Trufekčiću. Čerka Jankova Persida je rodila Janka Trufekčića 1908. godine u Banovom Polju. I tamo posle dve godine porodica se preselila, pošto je otac bio sveštenik i učitelj, preselila se u Badovincu. I Janko je odrastao kao dečak, odrastao je u Badovincima, školovao se u Šapcu, u gimnaziji, završio Filozofski fakultet u Beogradu i bio je novinar politike. Objavio je dva svetska rata, tri zbirke pesama. Janko je govorio pet ili šest svetskih jezika, tako su meni rekli stari novinari politike, da je bio jedan vrhunski novinar u politici, znate sami, ne može da bude baš svako. I ratne godine 1941. Janko je kao rezervni oficir mobilisan, kao i svi što su mobilisani u
vojsku jugoslovensku u otadžbini i ustanovljeno je da je poginuo u borbama ratujući protiv Nemaca. Ja kad sam doznao to, iskoristio sam svoju priliku, pošto sam tamo u druženju književnika Srbije bio u nekom odboru, danas je, kad uđete u druženje književnika, urezano njegovo ime čestito, zato što je bio književnik srpski i to je bilo ovako neka naša obaveza i dužnost. Ja bi sad prepustio jednom mlađem naraštaju da pročita pesmu Drina. Anđelija je iz Glogovca, je li tako? Da, Anđelka. Anđelka. Pa dobro, Anđelija ili Anđelija, čeri najmilija, pa evo te da, ajde Anđelka. Sedmi si razred, je li? Da. Ajde jedan aplauz da se malo pozdravimo. Samo polako, nemoj da žuriš, i onda će pročitati jednu pesmu od Janka Tufekčića. Drina. Reku, tu reku, ne mogu da zaboravim, što se do srca moga protegla, što je po njemu kao žito polegla i ceo život uspomenom plavi. Ostala je daleko ona, u leto plitka, nad njom zgusnut mir, u njoj ječam te truli, probuđeni obalama vraćaju vetrovi, gaze je, brzu i hladnu čobani, koji se nisu nikada obuli. Sada se tamo gluva tama spustila. Prolazim gradom, zlim i goropadnim, i nigde na tom putu bar utehe, bar spokoja. Tebi sam mladost poklonio, vodo moja. Dao sam ti ono što sam imao za davanje. Evo pozdrav ti šaljem iz punih grudi, sa betona, sa svirepe raskrsnice. Reku, tu reku, ne mogu da zaboravim, što se do srca moga protegla, što je po njemu kao žito polegla i ceo život uspomenom plavi. Vidite, sad imam ja tremu šta da ispričam o našem bati Cvetuljskom iz Badovinaca, pa molim vas jedan aplauz da ja malo dobijem snagu. To je toliko bogatstvo u ovom čoveku, smislio je dosta pesama da se pevaju, napisao da možemo da recitujemo i kad nas ne bude bilo. Igrao je u pozorišnim predstavama u Badovincima kad je nekad to bilo ono mračno vreme, kad su sela imala kulturno-umetnička društva i pozorišne predstave, a danas to nemaju, kad je svetlost velika. Yes. Bato, bio si umetnik kako si se rodio. Imao sam ja uvek pričam, njegov brat rođeni, uvek Srbi pogreše, moram da to kažem, pogreše uvek, njegov brat je profesor srpskog jezika i divan čovek. Nije napisao ni jednu pesmu. A bata je završio višu osnovnu školu i je išao na sprat u osnovnu školu. Ali napisao je dosta pesama. Pa evo, ja bih ga zamolio da bata pročita jednu lepu pesmu o mači. Molim vas. Bato, izvoli. Samo da dopunim još, imao sam čast da glumim seoskog domaćina iz Crne Bare, Miloša Sejevića, bio sam. Bravo, odlično. Preselit ćemo te u Crnu Baru. Kaže, to je bilo uživanje, druženje. Vozio sam naše glumce u sela Badovina, Mačvanska, sa traktorom i prikolicom. Dok danas to ne bi niko se u traktoru. Veselo bilo. Kulise, kako će nas. I tako je to prošlo. I hvala Bogu, bilo je sve lepo, ali posle sam nastavio da piše. Ajde, čujemo. Kaže ovako, pomaže Bog, braćo Crnobarci, omladino, dečico i starci, da budete zdravi i veseli, od srca vam čika bata želi. Crna Bara, lepo selo malo, ali ponosno bilo i ostalo. Poznato iz davnih vremena crnomarske loze i korena. Iz korena i časnih imena ostala je večna uspomena. Na Miloša, Jelicu i Stanka i na mudrog pisca Čika Janka.
Čika Janko mudar pisac bio, celu maču knjigom pozlatio. Čitajući Stanka i Jelicu, svakom suze iz mame na licu. Cela mača beše uzavrela pozorišta kada su počela. Gledaše ih i stari i mladi i uvek... Gledali staro i mlado i uvek se prisjećali rado. Teški dani i potrese scene ostaviše vetne uspomene. Na Jelicu i na Hajduk Stanka i na roman slavnog Čika Janka. Nek ostanu čestita imena uspomena nezaboravljena. Na Miloša Mačvanskog sina da se pamti sve dok teče Drina. Bata piše ćirilicu, pa zato te čita teško. Hoćeš da pročitaš još? Ovo je napisano pre dve večeri. Pozdrav. Neka, odlično je bilo. Odlično, odlično. Evo, Slobodanka će pročitati još jednu svoju pesmu. Osećanja. Osećanja. Sva ta glupa osećanja. Mnogo ljudi, jedna žena. Sasvim tužna, sasvim sama. Puno priča, puno laži. Osećanja tako prazna, osećanja samo tražim, osećanje da sam važna. Pune vene osećanja, osećanja da ih pustim, puno hladno, puno gada, puno kada osećanja. Osećanja da se volim, priča jednog osećanja, hladne ruke da se molim, ništa, nema osećanja. Ajde da otpevate još nešto. Pa platili smo vas ono što da ne me pevate. Drino vodo, Drino vodo, ne uši mi rade, mi vrvake, Drino vodo, ne graj tebe sam Drino vodo, ljubio devojke, razplitao ruse kose, mrsio ujke, Drino vodo, sačuvaj sve tajne, nek ne znaju Drino vodo, ni rođene majke, nek ajde, može. Ajde, ja ću ovdje. Imamo, može, stani, ne da Petre, pa da vidimo što. A može, da se vidimo. Evo, ovo je Petar, nije kralj Petar, ali Petar Mačvanski. Petrović. Petrović Petar, pa dobro. Koji je sasvim slučajno ovdje sa vama večeras, zahvaljujući Dragan. Ne, i mi smo se slučajno skupili, ništa nije namjerno, ni nas komitet poslao, nije tražio, ni predsjednik države, tako da došli smo sami. I samo da se ne snima, to bi dobro bio. Pa dobro, ovaj, možemo svašta. Ne, slago je ženu di ide, pa zbog toga.
Ovako, pošto smo ovde večeras slušali do sada o Janku, ja ću jedan tekst izrecitovati posvećen 110. godišnjici od Jankove smrti, napisano, dakle, kad je bila 110. godišnjica. Bravo. A povod je bio, pisao sam pesmu za pevanje, koju je trebao da otpeva moj sin na nekom takmičenju da smo se ja i Kića. Mihovskom susreti. Tako je, Milan Prokić je to trebao da ukomponuje, da ubaci u muziku, da sadene, međutim sve je to otišlo kod nije trebalo i završila pesma u poeziji. Tako ona glasi, ovako kreće. Bravo. Drino, reko, izvora ti tvoga, da li pamtiš još od Mačve koga? Prevrnula mnogo si kamena, da li pamtiš ta stara vremena? Otkad tečem jako s polja ravna, pamtim dobro ta vremena slavna. Vodenice dok su žito mlele, hrabre, duke, odvažne i smele. Nehte došle Turcima po skute, pa odoše redom u hajduke. S desne strane sa obale moje, parašnica njima kuća tvoje. Mnoge Turke ja sam prevozila i grobnica njihova sam bila. Kog je deva povezao preko, nije stiglo nijedan daleko. Pamtim Zeku, njegove golače, redko beše tako storne braće. Lepu Jelu i Javici Stanka, sve junake našeg čika Janka. Bravo. A od Janka i ne pamtim više, sve kod njega u knjigama piše. Pokolenja sve će da saznaju kad Jankove knjige pročitaju. On je zvezda koja Mačvu krasi, večno sija, nikad se ne gasi. Istorija jednom nam je dala, književniče, na svemu ti hvala. Davno veše, junaci su pali, baš na ravnju živote su dali. Slavite ih i palite sveće, ali Turaka više biti neće. Bravo, bravo. Znate kako, da nešto smislite i da vam padne nešto na pamet, mora da se rodite. A na glavu možda vam padne kako doćete. Prema tome, ovo što je sad Petar rekao, povezano je, što ću ja malo da kažem, o Borisu Simiću iz Glušaca. Čovjek je bio izuzetno nadaren za poeziju. I kad sam ja čuo za njega, 76. godine, ja upoznam jednog mog poslednjeg kolegu s kojim sam radio u Dnevniku, Stevu Puzića iz Klenka, i on pita mene odakle sam, ja kažem, da sam smačao i tako dalje. Kaže, on studira književnost u Beogradu, on je 44. godište, znači 10 godina je stariji od mene. I kaže, znaš da mi tamo recitujemo nekog Bore Simića, kaže, seljaka iz Mačve, pesme i takmičimo se. I ne možda verujemo da je on seljak, on stvarno seljak. I ja kažem njemu da šta ja ne znam. Nisam mogao da kažem čovjeka, da ga lažem, stvarno nisam znao. Ja sad imam 22 godine, nisam stvarno, ne. Jedno sam zapucao u Glušce da sretem tu Čiču, ja čim sam, setio sam se onda ono šta je Janko napisao kad su ga pitali, to je Milovan Glišić rekao. Došao je onda bio u Zlatnoj Slavini, tal polu pijan ili polu trezan, tal ja sad nisam mogao to da pita njega, je li, kaže Janko, kako je u Mačvi, šta rade ljudi? A on kaže, samo da znaš, u Mačvi ima lica čoveka, čim opaziš, odmah zavoliš. Ja čim sam opazio Boru Simića, sam ga odmah zavoleo. Neverovatan čovek, on je bio 29. godište, živeo je 87 godina, objavio je neke zbirke pesama, ali vidite, njegove pesme su ušle u antologije Rusije, Italije, Francuske i Nemačke. Veliki pisci tih zemalja su njegove pesme preveli. Pazite, on ima jako veliku muku da u Bogatiću ili u Šarcu ostvari to da mu se knjiga objavi, i onda je Milić od Mačve, naš velikan, pomogu mu da mu zbirka se izda. A njegove pre toga pesme su ušle u antologiju, evo vid, zemalja, François Han, čuvena pesnikinja Francuske, je desetak pesama njegovih uvrstila u svoju antologiju. Pazite, jedna žena, pesnikinja iz Francuske, došla jednom seljaku u Glušce i da to uradi. Pa to je stvarno za divljenje. Evo, ja ću pokušati da pročitam da vas podsjetim, bar verovatno znate, a ja ću pokušati da pročitam pesmu, bar jednu. On je napisao jednu pesmu, posvetio svoje majci Julijani, koja je pred kraj života bila slepa.
I pesma se zove Prenuće. Livadom srca moga nestaje zimske čame, zelen se ječam njiše, bleda bešumna svila, granale pesme moje, lude, bez stabla, same, na njima mesta ima za sve slavujska krila. Čekam ozorje tvoje da mi iz noći prene, izmišljen greh bezbolan čežnjom ko zora rudi. Izvita duga nebom pružila luk do mene, stasalog da bez ruku zagrljaj srcem žudim. Pastirke crne i bele, a ti im čedna druga. Suncu dobrote penju se tvoje i moje stope. Na mom putu sad je mrtva kopriva tuge. Poljupci kiše sve više đuđevsku travu škrope. Zar to može da napiše čovjek sa dva razreda osnovne škole? U našem šoru, ovo je najbolji stih, u našem šoru nasanjao se glušački kamen, toplinom greju ga psi kad je gluvo prelo. Osnežio jablane, mesečev srebrani plan, razbežale se zvezde, probudilo se selo. Bravo. Sve napisao čovjek koji ima dva razreda osnovne škole. Ali ja ipak volim ovo i svi to znaju ovu pesmu, Zanos. U sumrak je ušao frulaš u moj šor i odmah počeo da seje zrnevlje igara. U sumrak je upao mesec u moj šor i odmah počeo da miluje plave glave jorgovana. U pratnju lakog vetra, zanosno jablani tiho vihore do zore. Frula, mesec, drvo, noć, kako li se to zove? Bravo. Bravo. Bravo što sam vam ispričao da se... Pazite, morate da imate Božji dar. Ono kad sam ispričao za Batu, moram da ispričam nešto za mog pokojnog prijatelja Dobricu Erića, verovatno od vas neki to ne znaju, neke znaju. Njegov otac Miloš i mati Radmila imali su maksim zemlje, jer su im oduzeli 20 hektara zemlje i ostalo. Imali su dva sina, Dobrivoja i Dobricu. I onda su Dobricu ostavili da bude kod kuće seljak, a Dobrivoj ide na škole. I Dobrivoj završi za ovaj mašinskog inženjera, divan čovjek, ima porodicu i sve to. Dobrivoj je retko ko zna tamo u okolini. Dobrica ima završio 4 razreda osnovne škole u selu i onda uvek kaže, ja sam, kaže, završio osmogodišnju školu. Kako? Pa išao sam i prvi poshodne u školu. A vidite, još jedan podatak kaže, nijedan pesnik na prodošlju bivše Jugoslavije nije prodao knjige u milion primjeraka osim Dobrice Erića. Znači, nijedan. Pa da vam ne pričam da je na 25 svjetskih jezika preveden i tako dalje, to znate. El, mogu samo da kažem da je Dobrica Erić bio u osnovnoj školi Janka Veselinović, pa 82. treće godine. Pa bio je u 2006. školu osnovnoj. Mislim, ovaj, osetio je školu Crnobarsku. Dobro, vidi, ovaj, direktor koga sam ja povredio, što je bio kratko, ovaj, direktor, on će sad nešto da kaže. Izvinjavam se što sam te povredio, prosto. Htio sam samo da kažem, ako gospodin Krsmić će mi biti svedok, kad smo prikupljali materijal za monografiju sela aktivisti našeg udruženja Koreni, bili smo kod jedne žene koja je pre 3-4 godine umrla i ona mi je rekla neke stihove koje čini mi se da sam i sad zapamtio. Ona, ako sam dobro zapamtio, reći ću, ali bilo mi je zaista smešno. Kad je poslaratno vreme, ovo ono je, i kaže ona, pišti pile, oću žita. Počka kaže, odno tita. Gusan kaže, čuti. Znaj, čuran kaže, doće kralj. A gusan kaže, ne brbljaj. To meni toliko bilo smešno, oni gladni jer nisi ovo ono žito otišlo iz Mačve i oni to pričali, ali nisu smeli kad naiđe ekspedicija neka po selu, morali da ćute, ali tako bilo. Eto, pa rekao i ona je pesnikinja na neki način. Vidite, mi imamo jednog Mačvarina ovde koji je sremački zet, znate. I on se opire stalno da nije Sremac i tako dalje. Žena uzela kao po svoje, ono, nažalost, ima divnu onu suprugu Anicu koja je preminula, jedna divna osoba, ali on ovaj, se zove Ivan Vešić, ili ime mu Ivan Vešić, ne zove, zove se čuturom i telefonom, a ovako, ovaj, molim te Ivane, Ivan je
slikar, bio je ovde u Badovincima je bio, je li tako? Nastavnik slikarstva. Likovnog, radio sam sa kolegom. Jeste, njegove su slike divne, ali on ovaj, vrlo vešto to zna i da kaže pesme koje je on sličio. Tako, Mačvarin kaže sličio, tako, eto vidite. Ivane, izvoli, izvoli, molim te. Alaj, volim vetar, kad sa pruške duva i sremicu svaku koja se ne čuva. A što imam prilju, kako ona mesi štrudlice sa makom, uvek kod nje ima, a daje je svaku. A čvarke kako pravi. Kad ona uzme onu stvar u svoje ruke, ono, kako se zove, ono, mešalica, i zapleše oko oranije, a ja kao kerač kerim, gledim, pa joj velim, mešaj, mešaj, prio, zagoreće čvarci, zagoreo i ja, podilaze žmarci. Voljni su ljudi da govore, ko hoće da ide, nek ide. Gazda je rekao da mu lo povućimo. Jašaj kačo, sijaš mi na glavi, za ponosom nosim te, jesam Srbin pravi. Jeleće me mrčem, opačić i kajišćić, šaj kačo na glavi, ja sam Srbin pravi. Jeleće me mrčem, opačići, kajišići, šajkača na glavi, ja sam Srbin pravi. Kako moja šajkačo, ti da si Srbije, nikad Srbin šajkaču ostavio nije. Jeleće, veleće, opačići, kajišići, šajkača na glavi, ja sam Srbin pravi. Jeleće, veneće, opačići, kajičić, šajkača na glavi, ja sam Srbin pravi. Kako moja šajkačo, majko moja mila, sa džedom si ponosno na Solunu bila. Jeleće, veneće, opančići, kajičić, šajkača na glavi, ja sam Srbin pravi. Jeleće, veneće, opančići, kajičić, šajkača na glavi, ja sam Srbin pravi. Dužan sam da kažem nekako kako mi prisvajamo i tuđe stvari, Srbi. Pazite, 7, 8, 10 vekova Srbi nisu nosili šajkaču. Šajkača nije srpska kapa, da vam odmah vam kažem. Šajkaču su napravili austro-ugarski stručnjaci u Tirolu, u delu koji pripada nas Austriji. Tirol je velika... Što da reče pre da ne pevam? Ne, ne, dobro je što pevate. Ne, to je dobro što pevate. Samo idemo da kažemo ljudima kakav je izvor. Znači, do 1860. godine Srbi nikad ni u životu nisu nosili šajkaču. Niko nije nosio. I vidite, manji deo Srbije i danas nosi šajkaču. Teritorijalno kad gledate. Pa cela Vojvodina ne nosi, cela Mačva, istočna Srbija, onaj deo Moravski, tam nose šubare i tako dalje. Ali hoću da vam kažem o čemu se radi, da znate. Znači, 860. godine je šajkača napravljena plava za radnu vojsku u Tirolu, koja je Austrija držala protiv Italije. Razumete, tu je vojska bila i to je bilo. I došla inspekcija iz Beča i kazala ta je kapa ružna, za našu vojsku ne dolazi ozbilj. Pa kaže, kako napravi 60.000 komada, šta sad bacimo? I onda je knez Mihajlo to čuo i predložio Milošu, tvom ocu, koji je bio tad na vlasti, da se to uzme, jer Srbija je tad imala stajaću i narodnu vojsku. To znaju koji ima, koju istoriju predaje, tad zna. Ja nisam istoričar, ja sam seljak iz Radenkovića. U sastajaću vojsku Srbija nimala para da da ništa.
ni osim puške, da bude ono visi na zidu, pa kad ona udari u Dobošom, trči na Drinu, na granicu do brani i tako dalje. I onda je on dobio te šajkače preko svojih veza, pošto je studirao u Beču, znate svi da vam to sad ne razlabam, dobio je 60.000 tih kapa i on je doro to u Beograd i naravno delio je. Mačovi to nisu uzeli, kao što je ružna kapa, da ni uši upala bi na ramena i tako dalje. Znači u Mačovi je stalno nos, pa ne nosi Mačovi, to ne nose. Znači noše ovi u Jadru, tamo skroz ovaj, do Zlatibora i tako dalje, taj kraj. Čak i jedan deo Čačka ne nosi. Pazite, Kraljevu retko i tako dalje. Znači u Kragujevcu možete da vidite. Ali ovaj deo van Moravske velike i istočne Srbije, znači jedna trećina Srba to nosi. Onda je ona bila zgodna da se napravi za vojsku. Pa je ova dinastija Jobrenovića i Karađorđević to prihvatila, prihvatio posle i Tito. I svi redom. Znači, prihvatili smo nešto što je dobro, ne treba ništa odbaciti. Ja nisam mislio ništa ružno da kažem, nego samo ću da znate istorijat, da su Srbi jako, za taj period koliko mi trajemo, jako je mali period koliko mi nosimo šajkaču. Ali Mačvani to ne nose, znate da leti nosimo ovaj šešire, a zimi šubare, ali mi onda pevamo onu pesmu, vi to znate. Poznaje se ko je luda, ko je budala. Ovaj. Zimi šešire. Zimi šešire, leti šubare. To pevaju Mačvani i to je. Vi ste svi iz Mačve i ovaj, verovatno kad putujete prema Crnoj Bari, videli ste tamo u Soljaku asfalt propao, rupa do rupe, nov asfalt okrpe, on opet propade. Propade, da. E, dakle, o tome je napisan jedan tekst koji ćete i sad čuti prvi put, jer Dragan je bio pre vas. Kad na novom asfaltu pojave se rupe, to miševi jedu kilometre skupe. Pored novog asfalta miševi se kote, zato asfalt propada, jebem te život. Bravo, bravo. Prvo, Petra Miša, nagrada se nudi. Samo da se putu više ne naudi. Al miševa nema nigde ni za leka, u partiju odoše, tu zaštita i čeka. Bravo, bravo. Naše puteve ne uništi zima, njih će jesti miševi dok stranaka ima. A stranaka i miševa njih će vazdan biti, ni jedni si ni drugi nećemo rešiti. Bravo, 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 bravo. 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 E, momci, ajde, da ću da pevaš još jedno. Ajde, možeš, otpevati još jedan. O kraj Drine je na vrba stara, pod njom vile, koji su u raju, verovatno, i hajde, odabali smo sad 3-4 da. Za sljedeći put vidjet ćemo da predstavimo Dragoljuba Rajića iz Uzeća, koji je rođen 38. godine. On je završio filozofski fakultet, bio profesor u Šarcu.
pa ćemo nešto kazati o Ivanu Loliću, koji je isto Pričević, jeste, isto počivši, pa svi su počivši, ovo što pričamo, moramo se malo setiti ti naših korena, ne možemo sve, ali sve počinje od nas. Ivan Lolić isto bio jedan veliki pesnik, bio jedan pedagog, profesor srpskog jezika, divan čovjek i tako dalje. I na kraju, opet moramo da pomenemo, kao što je Bora Sivić, takav je i Žarko Banovac iz Banovo polje. Da ne bi iskoristili sve to na jednom, ajde sljedeći put ćemo smisliti još kako ćemo da to uradimo još bolje nego prvi put što smo radili. Da malo ljudi saznaju neke stvari o svom kraju, o ljudima koji su to nešto stvarali, koji su nešto dotaćemo se i neki ljudi koji nemaju veze sa pisanjem i sa poezijom. Ima dosta toga značajnog i značajnih ljudi u Mačvi koje moramo da upoznamo našu desu. Da ne ispadne da, znate kako, kad to ne znam, onda ispadne ono što svi naši preci su bili neki ludaci, neznalice, ono, pa čekaj bre, kako ste onda vi postali pametni, postali profesor univerziteta i sve to kad su ovi bili takvi. Znači, naši koreni su veoma rasni, ako mogu to da kažem, onako po Mačvani su stočari dobri i uvijek gledaju da neku rasu dobro imaju i krava i svinja i svega pomalo. Tako da, eto, trudit ćemo se da bi pokrenuli, da vidimo da imamo neki kontinuitet vekovima, da je to pametan narod, da su naši preci, iako možda nisu bili školovani, nisu imali priliku da idu u školu. Na početku sam rekao kako je to katastrofalno bilo u popisu 1868. godine, to je strašno nešto, ja nisam mogao da verujem, tad je Srbija imala 1.250.000 stanovnika, 7% je bilo pismeno. Pazite, pa to nije ni 100.000. Ja sam imao dvojku iz matematike, pa ne znam da računam. Ali mislim da to nije ni 100.000 pismeni u Srbiji. Tako da, jednostavno, državi je trebalo pismenog naroda, pa znate kako se bunili. Mogu da to malo, možda je i to karikirano, ali to je istinito. To. Bunili se protiv kneza Miloša, što ovaj dovodi iz Vojvodine, iz Like, iz Banije, kod ono dolazi pismene ljude ovdje i se stalno se bune. I njegov šef kabineta bio Dimitrije Barlovac iz Melenaca, koji je studirao sa njegovim sinom Mihajlom u Beču. Mislim, ovo vam sve govorim, da vidite genezu našu. Pazite kako na jedan put od nepismenog naroda postali su profesori univerziteta, pismeni, pišu poeziju, slikaju, vajari. Pazite, evo, filmadžije su dobri, glumci dobri, šta je, umetnici, koliko god hoćete, možete vratiti. Pojavili se naučnici, pojavili se ljudi koji su i veliki pisci, pa vidite, svi ovi narodi koji su bili pod Austrougarskom, i Slovenci, i Hrvati, i bilo ko drugi, imali su veću pismenost nego mi. A nemaju više ničega toga što sad pričamo mi. Ničega nemaju, evo, ređemo kako god hoćete. I u procentualnom, i u brojčanom, i kako hoćete. Znači, ovaj narod je talentovan i to tako. A dobro da ja ne bi dalje pričao, Čika Bata čeka mene, hoće da jednu važnu pesmu vam saopšti. Izvolite, gospodine. Opet o našem kraju, u Mačvi. Naravno. Ja sam rođen u mačvanskom selu, u njoj mladost proveo sam celu. Volim Mačvu, volim reku Drinu, volim svoju lepu dedovnju. Iznad Mače parče plavog neba, pod njim raste sve što nama treba. Sve što raste na mačvanskoj njivi, može čovjek uvijek da preživi. Ranim jutrom pesme su se čule, a uz pesme zvonice i frule. Radilo se sa puno elana, uz lepotu naših mladih dana. Pravila se prela igranke, žurili su mladi na sastanke, obučeni u nošnju narodnu, da ukrase svoju Maču urodnu. Vezen prsluk i košulja bela, beše ponos mačvanskog sela. Na nogama opanci šikani, sa ponosom nosiše Mačvani. I sad Mačva čuva običaje, vremenu se novom ne predaje. Gde su svadbe ili velika slavlja, tu se prošlost još ne zaboravlja. Mnogo ljudi čuva običaje i čuvat će sve dok Mačva traje. Omladina naša neka brine o lepoti svoje dedovine. Bravo!
Ljudi, nisi bata nego stari. Sramota, pogotovo ovih mladih, da ja u ovim godinama o ljubavi pevam. Ali verujte, od ljubavi se živi. Na te mislim kad je zora rana, na te mislim i celoga dana. Hiljadarko moja, moj neverni druže, ostani kod mene po mogućstvu duže. Hiljadarko moja, ne zna ti se broja, što si tako sama, što nije još koja. U nedrima bdi, mila moja, mila neljubljena, ostani uz mene, makar okrnjena. Uvek na te, i kad sija, i kad lije, izdrži još malo, guraj tako do prve penzije. Jeli, profesore, jesi ti na mirazu ili si oženjen? A? Ja bih ispričao nešto... Udovac. Jel možete još jedno? Može, jel? Može, može. Da kaj, kako? Omce čuva čovanica rada na ali bojim se da, znaš, da se ne ljutite. Nećete se ljutiti, a? Neće. E, molim te da iz, ovaj, napraviš onaj, kako se zove ono? Kako vi? Ah.